Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i njegovi saradnici dočekani su danas uz pogaču i so i prave ovacije u selu Trnjana prilikom obilaska završnih radova na asfaltiranju jednog sokaka u tom selu u kome je pre toga zamenjena i vodovodna mreža. Mi smo pre desetak i više dana nešto obišli radove na vodovodnoj mreži i tad sam običao da ću doći da vidim asfaltiranje, da li je u toku i da li je završeno i možda to ne znači nekom mnogo u gradu, ali kada vidite ovako ljude koji su došli i sa radošću izražavaju radost što je urađeno, onda je to njima mnogo. I to što njima znači treba ispoštovati i zato smo došli da popričamo sa ljudima, da vidimo šta smo uradili, a ja mislim da smo u Trnjani i u mnogim drugim selima uradili podosta, da vidimo šta su problemi za nadalje, da se dogovorimo jednostavno sa ljudima da učinimo život na selu da bude lepši. Ja mislim da pogotovo sela na kružnom putu gde spada i Trnjana imaju perspektivu da život bude bolji, da ne vidimo samo ove stare bake i stare deke da žive u ovim selima, nego da imamo i podmlatka, da obnovimo i škole. Ja sam prošli put rekao, veoma sam srećan što imamo 29 đaka više, od toga desetak 15 i više u selima, samo u Poljskoj Žani ima 9 đaka prvaka. Vasić je podsjetio da je asfaltiran sokak u dužini od oko 300 metara i zamenjena kompletna vodovodna mreža. Vrednost investicije je negde oko 5 miliona dinara, 2 miliona i 600 je zamena vodovodne mreže, a posle toga negde otprilike i oko 2,5 miliona asfaltiranje sokaka u ovom selu. Da napomenem da se asfaltiralo i u Malom Ivanovcu, da smo radili i u Krupcu, da nas očekuju radovi u Poljskoj Žani, ali i u drugim selima, sada pričam samo o selima na kružnom putu. U Trnjani živi oko stotinak meštana. Kako sami kažu, preostalo da se asfaltira još nekoliko sokaka i zameni krov na osnovnoj školi. Ovo je za njih pravi praznik. Ja sam najsrećniji čovjek na svetu da ovo malo selo, što je rekao gradonačelnik, ali je najlepše blizu grada, da ovu ekspanziju doživi. Evo meseci, nešto dana, svaki dan neke akcije u selu, pa tako mi je drago i ljudi su zadovoljni i prezadovoljni. Ovakav odnos grada prema selu i prema malim selima, ovo je veličanstveno i mi smo presrećni. I dika nam je što imamo takvog gradonačelnika. I spomenuo bi Zorana Nikolića iz Vodovoda, koji je maksimalno uložio u selu, tako da to su ljudi koji su nam mnogo pomogli. I Goran, i spomenuo bih našeg zemljaka Gorana Popovića, koji je u prethodnom mandatu isto pomogao oko jedne ulice, tamo smo napravili jedan park koji nam je mnogo pomogao. I volio bih da svi ovi naši Trnjanci nam pomognu. Za ovu priliku pripremljen je i prigodan kulturno-umetnički program. Na kraju razgovor je zajednička fotografija gradonačelnika sa meštanima Trnjane. A koliko njima znači sve što je urađeno, najbolje govori podatak da se današnji skup pretvori u opšte narodno veselje.